naš šesti e-twinning projekat po redu, ovogodišnji projekat koji se zove Exchange ili razmena. Na ovom projektu je naša škola snimač sa školom iz Belgije, iz Brisela, ali jedan od partnera je škola iz Sofije, pa smo zbog blizine i zbog lepe saradnje odlučili da tu saradnju odvedemo na neki viši nivo i da krenemo razmenu koje će deca upoznati i uživo jedni i druge, uraditi na naredna tri školska časa neke od aktivnosti iz tog projekta. Zatim ćemo da ih vodimo u obilazak grada, obišli su našu školu, upoznali se sa direktorom, psihologom, pedagogom, videli kakve uslove za rad imamo i eto, pokušat ćemo da spojimo u jednom danu i lepo i korisno. U ovom projektu učestvuju učenici šestog razreda naše škole. Što se tiče sofijske škole, s obzirom da su oni mešovita škola i osnovna i srednja, došli su učenici u posetu i ovi mlađi i ovi stariji od 12 do 16 godina. Na časovima će imati, znači, čuli ste prezentacije njihove i naše škole i grada, zatim ćemo raditi vremensku kapsulu, jednu od aktivnosti koja je i se radi u okviru projekta. Trenutno učenici rade takođe jednu radionicu, odnosno aktivnost Šta delim sa tobom. Rade u mešovitim grupama, tako smo ih podelili da se bolje upoznaju. Imaće kviz o poznavanju rada na projektu i o poznavanju škole i gradova iz projekta, projektnih partnera i tako, puno nekih zanimljivih aktivnosti. Projekat se završava sa ovom školskom godinom. Na kraju aktivnosti ove radimo evaluaciju, diseminaciju projekta i krećemo naredne školske godine u neke nove projekte.